Dobrodošli u prvi podcast o ženama u biznisu. Kako početi posao od nule, kako ga promovisati na društvenim mrežama i da li je ta promocija besplatna. Današnja gošća je doktorka Marija Knežević, autorka programa Zdravo jedi. Nisam gladna, ne teraš me da vežbam, ovo nema šanse da bilo šta uradi, i onda stane na vagu i kaže, ali kako je to moguće? Nekako smo naučeni da bez muke nema rezultata i da moramo da gladujemo, da naporno treniramo da bismo došli do idealne telesne mase. To je stvari potpuno suprotno. Insulinsku rezistenciju ima, smatra se, svaka treća osoba u Evropi. U Americi preko 80% ljudi je već metabolički nezdravo. Ona je za 15 meseci skinula 60 kg. Njeni nalazi su potpuno normalni i četvrti mesec trudnoće je sada, i to nakon što kaže već posle drugog pokušaja ostala u drugom stanju. Ono što me zanima na samom početku, da uvedemo sve one koji će pratiti ovu priču u vaš program, kako je krenula cela priča Zdravo jedi. Moja priča je krenula od mog, da kažem, od moje lične borbe. Ja sam celog života imala problem sa sindromom hroničnog umora. I to mi nije preterano smetalo dok nisam postala mama prvi put, zato što sam prosto mogla kada osetim umor da odmorim. Međutim, kada je moje prvo dete krenulo da prohodava, ja sam se vratila na posao i vrlo brzo mi je postalo jasno da to neće ići tako, jer prosto dođem kući i on me dočeka, jedva čeka jel da tačkara, a ja sam spremna za popodnevnu dremku. I već posle neke 2-3 nedelje sam krenula da istražujem malo dublje priču sindroma hroničnog umora, jer na fakultetu nas o tome nisu se mnogo time bavili. I imala sam sreće da dovoljno brzo naletim na priču o paleo i LCHF ishrani i da mi to nekako klikne kao nešto logično. I posle 4 dana sam rešila problem koji sam imala od srednje škole. I vrlo brzo sam počela to da primenjujem. Ja sam tada radila u domu zdravlja. Počela sam da se više interesujem za tu vrstu ishrane i videla sam da to pomaže ne samo kod sindroma hroničnog umora, nego kod mase hroničnih nezaraznih bolesti za koje sam ja učena da mogu da se reši samo farmakološkim putem. Tako da sam vrlo brzo i sa svojim pacijentima koji su bili motivisani da probaju da menjaju navike, a ne da piju tablete, krenula da radim programe ishrane i oni su naravno postigli sjajne rezultate, oni koji su primenili. I to se tako, kako da kažem, odvijalo nekoliko godina, dok ja prosto nisam shvatila da više ne želim da radim sa svima, nego želim da radim samo sa onima koji su spremni na promenu i koji veruju da oni to mogu bar da pokušaju. Tako da sam počela da pravim odstupnicu, odnosno da razvijam taj svoj biznis u nekoj pozadini svog osnovnog zanimanja. Zanimljivo je bilo što sam ja pripremala se da otvorim fizički svoj prostor i da držim fizički radionice u Novom Sadu. Međutim, onda se desila korona koja, koliko god je strašna bila, meni je donela nešto. Mislim, da nije bilo te pandemije, mislim da ne bismo danas pričale o svemu ovome, jer nas je nekako sve ta pandemija usmerila na online život. Tako da je moj prvi program krenuo 1. decembra 2020. iz moje spavaće sobe. I evo do sada već, ja mislim da je ovo sada 16. ili 17. grupa žena koja upisuje program i sve ide online i radim samo sa onima koji su zaista motivisani da pokušaju da menjaju svoje navike i potpuno drugačije jedno iskustvo nego ranije. Šta možemo da kažemo konkretno o toj ishrani? Uh-huh. Na čemu se ona zasniva? Uh-huh. Da li u nekom neformalnom razgovoru pomenuli ste da uglavnom žene, generalno ljudi koji se javljaju, koji imaju problem, kada pomenete ishrana, gubitak kilograma, svima je prva asocijacija gladovanje, teška muka. Međutim, to kod vas nije slučaj. Da, to bude uvek simpatično. Svaki put kad kreće nova grupa, ja se jako radujem tim prvim nedeljama, zato što se u njima sruši najviše predrasuda. I pošto ja svaku ženu koja uđe u moj program pratim individualno, znači imamo i uvodnu konsultaciju jedan na jedan i kasnije tokom čitavog trajanja programa, što može da bude od 3 meseca do godinu dana, ja jednom nedeljno pregledam njihove online dnevnike gde oni prave neke beleške od značaja. I onda mi bude zanimljivo da vidim kako njihove misli idu od toga,
ali ja uopšte nisam bila gladna, ja se bojim da stanem na vagu, jer sigurno ništa nisam smršala, nisam gladna, ne teraš me da vežbam, ovo nema šanse da bilo šta uradi, i onda stane na vagu i kaže, ali kako je to moguće? Nekako smo naučeni da bez muke nema rezultata i da moramo da gladujemo, da naporno treniramo, da bismo došli do idealne telesne mase, to je stvari potpuno suprotno. Takve metode su neodržive. I zato i jeste trajna promjena nešto što malo ljudi postigne, jer kada samo pomislite na to da treba da smršate, vama prva reč negde bude dijeta, a kad čujete reč dijeta, to je negde odmah asocijacija na neko ograničeno trajanje. Držat ću dijetu dok, ne znam, ne smršam 15 kg i to je to. Ali problem je što princip radi dok ga sprovodite. I ono što ja kažem, bicikl se kreće dok vrtite pedale, kada prestanete prosto i vozilo staje. E tako je i sa dijetom. Vi dok držite dijetu možete postići neke rezultate, mada je kod hipokalorijskih tih agresivnih dijeta, bezmasnih, i to ograničeno, ali koliko god se vi trudili, u jednom trenutku to staje, jer je neodrživo, ne možemo se izgladnjivati do besvesti. I onda se kilogrami vraćaju? Tako je, onda u jednom trenutku, nekad čak kilogrami kreću da se vraćaju i dok držimo dijetu. I onda žene kažu, nije bilo dovoljno, nisam dovoljno kalorija sebi smanjila, pa onda još više se izgladnje, bukvalno ulaze u taj začarani krug, a organizam na to odgovara samo usporavanjem, jer vidi da se dešava neka čudna stvar i štedi energiju za crne dane, ali vidi da su oni već došli. Tako da, dok god se takve metode koriste, to je neodrživo. I onda žene u jednom trenutku pokleknu, ne mogu prosto. Čak i one najupornije na kraju završe umorne, dekoncentrisane, vrlo često i sa fizičkim manifestacijama kao što je loš kvalitet kose, noktiju i tako dalje. I ono što je najtužnije i najpotresnije po meni jeste što one na kraju negde krive sebe. Zato što su tako uvek dobijale feedback od stručnjaka kada dođu kod svog, ne znam, nutricionista, lekara, bez obzira fitness instruktora kojih edukuje, da kažem, u tom smislu, on će reći, nisi se dovoljno trudila, sigurno nešto nisi radila kako treba, moraš jačati snagu volje, moraš se više truditi, sve su to neke klasične priče koje žene dobijaju i onda im to dodatno ruši samopouzdanje. Ja kažem, znam, većina žena koja dođe u moj program, dođe kada bukvalno iscrpi gomilu nekih drugih metoda i kaže, ja više ne znam da li ja to mogu, ali evo da probam još ovo. I onda potpuno drugi koncept, odjednom više nema gledanja na sat, nema vaganja hrane, nema brojanja zaloga, nema brojanja kalorija, nego odjednom sada pričamo o nečemu što je upoznavanje svojih potreba, usporavanje, uživanje u hrani, uzimanje hrane do osjećaja sitosti, i onda je to nekako na početku malo čudno nekima, ali neverovatno bude kada u stvari dožive te prve rezultate koji nekad mogu da se jave već posle par dana, kažem, eto, ja sam posle 4 dana već imala svoje, onda krenu da se opuštaju i onda to zaista postaje uživanje pravo i za njih i za mene. Koristim priliku da vas pozovem na konferenciju Biznis na štiklama, koja se 7. godinu za redom održava u Novom Sadu, u Master centru Novosadskog sajma, 14. i 15. juna. Vidimo se. Kod vas nije bio problem više kilograma, bio je hronični umor. Da li se javljaju žene koje imaju tih problema ili je više korisnica programa kojima je zapravo kilaža glavni problem i prvi korak ka toj nekoj zdravoj ishrani? Da, pa definitivno najveći broj žena se javlja zato što žele da izgubi više kilograma, ali se javljaju one koje imaju postavljenu dijagnozu insulinske rezistencije. To je dijagnoza koja je tek u poslednjih par godina dobila pažnju kakvu zaslužuje, jer se bukvalno nalazi u osnovi najvećeg broja hroničnih bolesti sa kojima mi lekari danas se susrećemo, ali nažalost još uvek nismo adekvatno ni mi edukovani da je lečimo na pravi način, odnosno da utičemo na sam uzrok, a ne samo na posledicu. Tako da insulinsku rezistenciju ima, smatra se, svaka treća osoba u Evropi. U Americi preko 80% ljudi je već metabolički nezdravo. E sad, oko 40% normalno uhranjenih ljudi ima taj metabolički problem. Tako da, vrlo često, kažem, u svakoj grupi žena mog programa bude njih nekoliko koje su normalno uhranjene. Nekad se čak jave one koje imaju problem male telesne mase, znači volele bi da dobiju koji kilogram. I ono što je zanimljivo da isti principi ishrane pomažu jednima i drugima, uz manje korekcije, kažem, koje ja individualno pravim. Ali zdrava ishrana je zdrava ishrana, samo je pitanje tih nekih
detalja. Tako da javljaju se one koje prosto samo imaju dijagnozu insulinske pa žele to, ali i žene koje žele da preduprede bolesti, recimo koje u porodici imaju neku porodičnu anamnezu, dijabetesa, povišenog pritiska, srčanih bolesti, nekih demencija. Znači, to su sve bolesti koje se dovode u vezu sve više sa insulinskom rezistencijom i onda samim tim žene kad se edukuju ne žele da dožive sudbine svojih baka, majki ili nekih drugih ljudi iz porodice, nego su osvešćene dovoljno da žele da to preveniraju. Uh-huh. I jedan od problema je i to takozvano emocionalno prejedanje. Koliko je takvih žena? Da, problem emocionalnog prejedanja i problem zavisnosti od hrane su dve teme kojima se u poslednje vreme, to mi je jako drago, posvećuje više pažnje i koje su nakon nedelotvornosti većine dijeta koje se preporučuju drugi razlog neuspeha i drugi razlog zašto programi poput mog i traju duže, mada evo ja sam sada pokrenula novi program koji traje do godinu dana, kažem od 3 meseca do godinu dana, prosto dok god se žene ne osete osnaženo da mogu dalje da nastave same uz minimum podrške koje dobijaju nakon završetka. Jer, i to se tačno vidi, recimo do sada su moji programi trajali 3 meseca i onda su nekako žene, mislim ja govorim žene, pošto uglavnom žene učestvuju, ali muškarci su dobrodošli i uvek bude 3, 4, 5 kako kad muškaraca u programu, onda se svi ti učesnice nekako podele u par grupa nakon programa. Pojedinima je on sasvim dovoljan, znači ta 3 meseca im budu dovoljna da steknu znanja, da steknu te neke alate u posebnim situacijama i oni samo se javljaju povremeno da se pohvale kakve su sve promene doživeli nakon samog završetka programa, pa se jave posle godinu dana, kažu eto uspeo sam, ne znam, 30 kila da smršam ili rešila sam se toga, nemam više dijagnozu insulinske, briše mi se, to sam isto skoro baš i objavila na svom profilu priču jedne Bojane koja je posle godinu dana skinula 30 kilograma i izbrisano je iz kartona prvi put nakon srednje škole, a ona je 82. čini mi se godište, izbrisana je dijagnoza sindroma policističnih jajnika zbog kojih je imala neredovne cikluse i svašta nešto. Znači ona je bukvalno 20 godina imala taj problem i radila je sve što su joj govorili za to vreme da bi moglo da je pomogne i onda je nakon programa, eto, bukvalno, kaže i ginekolog, onako bio u čudu da je to moguće, ali eto, tako da... Široka priča, otišli smo, da, mnogo tema, mnogo u stvari uzroka te povišene telesne mase, a ono što mi laički prvo pomislimo to je prejedanje, a zapravo uzroci su razni. Interesuje me kada ste kretali, što se tiče vas kao preduzetnice, kada ste počinjali ovaj program Zdravo jedi, bila je korona, bili ste prinuđeni na online sastanke, kako ste prilagodili vaš program i kako ste celu tu situaciju iskoristili u vašu korist? Prva grupa mog programa je bila humanitarnog karaktera. Tada je, da kažem, postala popularna, nije možda najbolji izraz, ali ova grupa humanitarne licitacije, ona je tada bila u punoj svojoj snazi. I ja sam tu videla priliku da pomognem u isto vreme, a i da napravim svoj pilot projekat bez nekog preteranog pritiska. Tako da je ta prva grupa zamišljena da traje samo mesec dana i žene koje su se prijavile nisu plaćale učešće, znači ja nisam nikakvu financijsku zaradu od toga imala, već su u odnosu na to koliko kilograma skinu uplaćivale određen iznos za nekog korisnika fondacije. I ta prva grupa je doživjela neverovatan uspeh, toliki da su one, pošto kažem počeli smo 1. decembra, 31. smo trebale da završimo, one su meni krajem decembra rekle, molim te smisli nešto, još mesec dana, ne možeš nas ostaviti pred doček i Božić i slave sve. Tako da je od samog starta program trajao 2 meseca i ja sam ga bukvalno snimala ad hoc. Znači kako, imala sam neku osnovnu zamisao, ali sva ta predavanja, sav taj edukativni sadržaj, ja sam snimala uživo sa njima. Tako da su te prve žene uveliko i uticale na sam, da kažem, koncept programa. A onda nakon toga je on postao program koji se naplaćivao i dodati još jedan mesec i onda je 2 godine trajao 3 meseca. Tako da, u stvari nisam ja mnogo ni razmišljala o tome kako da to okrenem u svoju korist. Ja sam nekako iz ljubavi sam i upisala medicinu. Meni je prosto postalo fantastično vrlo brzo nakon što sam ušla u preduzetničke vode koliko ja kao preduzetnica
osjećam se kao bolji lekar. Više se osjećam kao lekar sada kao preduzetnica nego dok sam radila kao lekar, zato što sada... Kako mnogo... to mislite? Šta se tu promenilo? Pa, zato što sam u stvari prvo otkrila nešto što nisam učila na fakultetu, ali da nisam učila sve to na fakultetu, ne bih to nešto mogla tako dobro da primenim. Jer bez poznavanja fiziologije, patofiziologije i svega toga što su me učili na medicini, ne bih mogla da primenim ove principe ishrane, ne bih mogla da ih prilagodim svakom pojedinačnom slučaju i ono što je najvažnije, ne bih mogla sa lakoćom da razlikujem istine od neistine. Evo danas, svesni ste i sami na internetu, svašta može da se pročita. I onda mi je taj medicinski background u mnogome, naravno, pomogao i pomaže mi i dan danas, jer se ja i u oblasti medicine, ja sam trenutno na specijalizaciji iz imunologije i dalje usavršavam, prosto da i taj deo ne bih zanemarila. Ali kada sam ušla u ovu priču online preduzetništva, onda je to odjednom krenulo eksponencijalno, zato što odjednom sam ja počela samo da se obraćam tim ljudima za koje sam verovala da najviše mogu da im pomognem i oni su to prepoznali i ja verujem da su oni prepoznali tu moju iskrenu želju da im pomognem. Jer ja sam prosto od takvih, da kažem, mentora koji kada pročitaju tu neku priču, kada mi žene pošalju, ja zaplačem. Mislim, mene to dotakne kao da je zaista moj lični uspeh, jer osetim da sam napravila tu promenu zbog koje sam položila tu Hipokratovu zakletvu, znači zbog koje sam završila fakultet. Dok sam radila u opštoj medicini, ja sam ljudima mogla da pomognem svojom ljubažnošću, lepom rečju, brzinom usluge u smislu da ne moraju da čekaju dugo na neke, na to što sam mogla ja da utičem, ali realno sama moja pomoć oko njihovih bolesti, a najčešće su se javljali upravo zbog tih bolesti kojima ja danas pomažem, tu nisam mogla mnogo da učinim. Tu sam mogla da im napišem recept, mogla sam da im dam te neke fraze koje su me učili jedi manje, kreći se više, što ne znači ništa. I da, eto, tako nekako im pomognem. Ali to nije bilo dovoljno, to nije bilo ono, ja sam želela da nekome pomognem, da kažem, ej, ti si sada slobodna ili slobodan od te dijagnoze ili držimo sad ovu bolest pod kontrolom. Da li mislite da su te lične priče žena koje su postigle određeni uspeh upravo donele popularnosti programa? Da li to ljudi najviše prate, gledaju na društvenim mrežama, aha, ovo je neki konkretan rezultat? I kako ste se snašli na početku, u tim preduzetničkim vodama? Da li ste tražili neku pomoć, neke izvore finansiranja? Kako je taj put izgledao u vašem slučaju? Da, ja sam u prvih godinu dana svog biznisa bila samouka, znači prosto sam upijala neke sadržaje koji su mi prijali na društvenim mrežama, počela da pratim neke ljude, ali sam uglavnom najviše bila vođena feedbackom onih koji su prolazili kroz moj program. I tih prvih godinu dana zaista najviše ljudi jeste dolazilo preko preporuke i evo i u današnjoj eri interneta i marketinga i svega, ja stvarno vidim da je ta priča od usta do usta nešto što najviše ljudima donosi posla, zato što je autentična, ne može da se lažira i prosto ljudi osete energetski kada im neko ispriča svoje iskustvo, osete neku nadu i samim tim i poriv da i oni pokušaju. Jedna od najmoćnijih mojih priča uspešnih jeste devojka koja je bila ekstremno gojazna i čitavog života, znači bukvalno od faze odojčeta do svoje 30 i neke godine ona je bila ekstremno gojazna. Međutim, nije to prihvatala kao neki problem. Ona se tim kilogramima nosila, imala je samopouzdanje, znači nije smetalo, pa se nije time ni bavila. Međutim, kada je otišla na kontrolu, kada je videla nalaz, ona je imala strašnu insulinsku rezistenciju i ono što je posebno nju potreslo jeste što su joj rekli da su šanse da ostane u drugom stanju gotovo nikakve i da je ne vredi ni da pokušava neke potpomognute metode tipa vantelesne oplodnje, zato što neće njeno telo moći da iznese tu trudnoću ako do nje i dođe. I tada je njoj kliknulo u glavi da treba nešto da menje i javila se u program. S njom sam recimo radila godinu dana. Ona je prošla kroz tri uzastopne grupe i radila smo jedno vreme jedan na jedan. Ona je za 15 meseci skinula 60 kilograma. Njeni nalazi su potpuno normalni i četvrti mesec trudnoće je sada i to nakon što kaže, već posle drugog pokušaja ostala u drugom stanju, potpuno suprotno svemu onome što su joj samo
nekih godinu, godinu i po dana pre toga lekari govorili, tako da... Da li je to, priče, da li je to najveći uspeh programa? Pa, to je najveći, da kažem, merljivi uspeh, prosto, kada neko kaže ko je izgubio najviše kilograma, ona, da ja znam, i, kažem, ta trudnoća koja je isto, onako, fenomenalan jedan rezultat, ali, kažem, rezultati su različiti jer svaka žena i muškarac, naravno, koji uđu u program, različite imaju ciljeve i različite rezultate postižu. Neki ljudi, kao najveći rezultat, na kraju izdvoje nešto što nema veze sa ishranom. Recimo, jedna žena je posle nekoliko meseci programa odlučila da da otkaz na poslu na kom je bila 10 godina i bukvalno nam je u grupi napisala hvala vam svima zato što da nije bilo ovog programa ja to ne bih nikad uradila. Ja sam ovde shvatila da ja mogu sve i da ja treba da se zauzmem za sebe na osnovu toga što sam je ja učila kako da kaže sve krvi nekad i dođe u goste, a ona valja da pojede nešto što ona više ne jede. Ona kaže, ja sam prosto shvatila da ja na poslu više ne želim da trpim niti da budem nešto što nisam. I eto. I još da nam kažete da je postala preduzetnica, da. I to je prava priča za nas. Da. Marija, 4 zablude sa kojima žene dolaze kod vas tiču se ishrane. Pa prvo je to da mora biti teško, znači da moraju da gladuju, da moraju da imaju određen broj obroka, da neko drugi zna bolje od njih, poznaje od njih svoje telo. Druga je da moraju da broje kalorije i zalogaje, znači da vaga zna bolje od njih koliko im je potrebno. Treće je da moraju da vežbaju, i to uglavnom naporno, ali ne moraju praktično uopšte. Jedan čitav deo mog programa je posvećen upravo fizičkoj aktivnosti. Ona jeste jako značajna za naše zdravlje, ali u procesu mršavljenja ne toliko. To je bilo koliko? 3, jel? 3, da. Pa ne znam, puno. Mislim, bukvalno, zato što toliko je puno tih predrasuda, toliko je puno pogrešnih uverenja da... Da, i to je da za trajne rezultate mogu da nešto primene samo privremeno. I da onda mogu da se vrate na staro, ali povratak na staro vuče sve na staro. Ja se sada vama obratim. Uh-huh. Marija, dobar dan. Ja sam Biljana, imam problem sa viškom uh-huh. kilograma. Želim da to rešimo. Uh-huh. Šta je ono što mi vi prvo kažete? Uh-huh. Znači, nakon što prosto sve osobe koje se meni jave da učestvuju u programu, uglavnom su konzumirale neke od mojih besplatnih sadržaja. Recimo, sada je pre nekih mesec dana bio aktuelan besplatni program. Ja uvek imam kvalitetne besplatne programe za ljude koji prosto nisu spremni da se finansijski obavežu ili psihički, nebitno. I ti programi sadrže neka osnovna rešenja koja mnogima budu dovoljna da postignu neke rezultate. Recimo, ovaj program koji se zvao Zbogom dijetama i iritantnim kilogramima je preko 7.500 ljudi, da kažem, učestvovalo je. I oni onda tu već osete moju energiju kroz ta predavanja, kroz te zoomove na kojima odgovaram na pitanja. I kada se odluče da prosto im ta energija prija, da im ta priča i takav način rešavanja problema prija, one se onda prijave. Ja na početku uvek pregledam medicinsku dokumentaciju, znači prosto pošto je sve online, onda im sugerišem kakve preglede eventualno dodatno da odrade ako već nisu, koje nalaze i ako je neka priča ozbiljnija, recimo ako žena u procesu vantelesne oplodnje, onda ostvarujem saradnju i sa njenim, znači ništa nije na pamet. I one popunjavaju jedan obiman upitnik gde upoznam detaljno njihove navike, njihovu porodičnu anamnezu i sve da bih ja stekla jedan opšti utisak o toj osobi, videla gde su njene slabe tačke već na početku i dala joj, kako da kažem, savete kako da program od samog starta prilagodi sebi. Jer spominjali smo emotivno prejedanje, spominjali smo zavisnost od hrane. Kada ja na samom početku vidim da je neko, recimo, zavisnik od hrane, onda ih odmah nekako usmeravam da prilično striktno primene sve što nauče. A ako je neko emotivni prejedač, onda je to dosta labavije da bi lakše ušli u taj kontinuitet, ili on je u stvari najvažniji da se održava. I nakon tog uvoda, da kažem, nakon upoznavanja, to se sve dešava na inicijalnoj konsultaciji 1:1, koja traje oko sat vremena. Žena apsolutno zna sa čim je počela, zna šta je do tada radila pogrešno, zna koji su ciljevi za naredni period i zna kako da sve sadržaje koje dobije primeni za sebe. Nakon toga mi imamo grupne Zoom pozive,
koji se održavaju jednom u 10 dana, gde sve žene mogu da postave bilo kakvo pitanje, možemo da vežbamo neke izazovne situacije, prosto to što smo spominjali, postavljanje granica i tako dalje, pripremamo se za neke događaje i tako dalje. Ali ono što je još individualna komponenta jeste vođenje tog online dnevnika koji ja pregledam jednom nedeljno, gde žena piše svoje mere ako želi, znači da pratimo prosto napredak u tom smislu, i piše svoja neka zapažanja kako bih ja dala feedback i neke eventualne korekcije. Pa recimo ako vidim da 2-3 nedelje kilaža stoji, onda imamo jel, protokol kako da vidimo da li je to normalan deo procesa ili nešto ne radi kako treba i kako da se on dalje ubrza. Tako da je onda vrlo efikasno, jer prosto kad imate jednom nedeljno lekara koji sve isprati i iskoriguje i zna vašu priču, jer nema ih 1000, pa da sad, znači, kada čitam, znam imenom i prezimenom i likom ko je to. I ono što je isto važno, imamo grupu podrške koja radi praktično non stop, gde žene međusobno komuniciraju, menjaju iskustva, razmenjuju recepte, postavljaju isto pitanja. Tako da, i ono što je isto, naravno što nisam spomenula, baza jeste edukativna platforma. To je onaj Štreber u meni. Ja kažem, moji učesnici programa, kad prođu program, znaju o ishrani više nego većina stručnjaka. To je baza predavanja u kojoj oni prolaze svojim sobstvenim ritmom, mogu da im se vraćaju i da onda recimo i tu neka pitanja koja im se jave donesu na te Zoom pozive da ih dodatno obradimo. Tako da zaista je sveobuhvatno, prilazimo tom problemu sa svih strana i onda apsolutno, što ja kažem, ne može da ne uspe osim ako ne pokušaju. Sada ste me zainteresovali za program i da li ja to sebi mogu da priuštim? Da li to prosečan građanin sebi može da priušti? Pa, baš zbog toga što postoji više, da kažem, nivoa saradnje sa mnom, postoje i različiti cenovni rangovi. Ja prosto na nivou na kom sam sada, da bih došla do tog nivoa, moram jako puno novca u sebe da ulažem i sa radošću ga ulažem. Tako da onda i ti neki ozbiljni vidovi saradnje nisu možda po kriterijumima prosečnog čoveka jeftini, ali ni ne treba da budu. Jer i sami znate kada dođete nešto kupite na rasprodaj, onda vam to nema neku vrednost i možda nećete taj predmet ili uslugu koristiti na nivou na kom biste trebali da bi ono zaista imalo smisla, pa tako i sa programom. Znači, moji besplatni programi su zaista dovoljni za one koji, kao što sam rekla, nisu spremni ili nisu u mogućnosti financijski da se obavežu da postignu rezultate. Onda postoji nivo programa koji je osnovni i koji mislim da jeste dostupan, odnosno priuštiv većini ljudi, koji daje detaljnu edukaciju i daje mene u smislu za odgovore na pitanje i slično, ali ne postoji taj deo sad praćenja na nedeljnom nivou, individualnih konsultacija i svega. I postoji taj program koji je, kažem, godišnjeg karaktera, ali može da se pohađa na tromesečnim nivoima, odnosno, kako je to, kažem, po godišnjim dobima, tako da, evo, danas počinje Zdravo jedi leto, znači prvi nivo tromesečni, gde će žene detaljno da nauče sve o ishrani i sve o navikama, gde ćemo se baviti letnjim izazovima i tako dalje, pa onda prelaze na te više nivoe, kažem, kojih ukupno ima 4. Tako da neko će završiti 3 meseca i shvatit će da je to dovoljno, neko će nastaviti drugi, neko će proći kroz sva 4, to prosto opet negde zajedno donosimo odluku da se ne bi desilo ono što se do sada dešavalo za neke, da prosto skliznu jer nisu bili spremni da nastave dalje sami. Tako da, i pitanje cene generalno je vrlo diskutabilno, jer kad nešto zaista želimo i mislim koliko uopšte vredi, jel sad, da stavimo neku etiketu na zdravlje, onda bilo koju cenu da stavimo, ona je mala, jer je zdravlje neprocenjivo, bar svi tako kažemo. Ali kažem, to je do pojedinca i svako od nas to na kraju procenjuje. Meni budu zanimljive situacije gde ljudi onako budu malo isfrustrirani kada čuju cenu, pa onda kažu pa to je preskupo, pa sve, a onda onako se, a pa koliko košta mobilni telefon koji imaš? I onda shvate da su dali za mobilni telefon isto ili više novca, ali im je to u glavi drugačije. To je dobar, u stvari, dobar filter. Zato što takvi ljudi, uglavnom, ne svi naravno, su i ušli, to je zainteresovali su se kao nešto privremeno. Jer ako posmatrate da plaćate 3 meseca programa,
kao nešto što ćete praktikovati 3 meseca, onda to možda jeste skupo. Ali ako posmatrate da ćete za taj iznos dobiti drugi život potpuno, znači ne možda samo fizički, to jest ne možda sigurno ne fizički, nego generalno čitav život da će vam se poboljšati, onda to bude, pa ovo je koliko god da staviš, to je jeftino. Jer samo kad pogledate koliko košta lečenje hroničnih bolesti, koliko koštaju komplikacije, koliko porodicu i okruženje, znači to su stvari koje ne mogu da se prevedu u brojke. Sa većim brojem klijenata veće su i obaveze. Da li uspevate sve sami da postignete? Da li imate nekog ko vas savjetuje sada za marketing, za pristup toj online zajednici? Vi ste sada uspeli da izgradite neko poverenje sa tom online pratiocima. Da. Pa kao i u svemu, ja kažem, kao što i ja ljudima budem mentor za promenu životnih navika, tako i za sve ljude koji imaju bilo kakvu vrstu biznisa, ja mislim neophodno da imaju svog mentora, gde je mentor osoba koja se nalazi nekoliko koraka ispred i koja je prošla taj put i zna koji izazovi uz taj put idu i zna neke, da kažem, prečice, neka brza rešenja za situacije u kojima bismo možda, evo ja kažem, ja sam prvih godinu dana bila sama i onda sam ušla u mentorske programe i 2 godine sam bila u tim mentorskim programima koji su mi zaista pomogli da mnogo, mnogo brže dođem ovde gde sam sada. Tako je... Kakvi su to bili mentorski programi? Da li je to bilo što se tiče marketinga, nastupa na društvenim mrežama, online platformama ili konkretno vezano za polje medicine, za taj, da kažemo, usko stručni? Da, pa išla sam, za svaki taj deo sam imala svoje mentore. Što se tiče pitanja ishrane i same promene navika, tu su moji mentori uglavnom ljudi iz inostranstva, mahom Amerikanci, zato što su oni tom pričom počeli da se bave mnogo, mnogo pre nas. Ali kada je u pitanju recimo razvoj biznisa, tu mi najviše pomogla Jovana Miljanović, koja mi je bila biznis mentorka 2 godine, od koje sam zaista najviše naučila i nekako me je ona i usmerila ka nekim drugim ljudima. A što se tiče marketinga, tu sam isto završila. Jeff Walker je recimo sa svojim godišnjim programom doprineo da sam taj, da kažem, proboj mog programa, vidljivost postane veća, jer on je bukvalno čovek, ja mislim, na svetu najjači kada je u pitanju lansiranje programa i sve što je u vezi sa tom temom. Tako da, kažem, za svaku od tih oblasti sam imala nekoga, ali to biznis mentorstvo mi je najviše značilo, jer me, kažem, usmerilo i u tim drugim pravcima. Mm-hmm. Tako da sam sada i ja došla do tog nivoa da sam pokrenula još jedan program koji je upravo biznis program za, to jest biznis mentorski program za medicinare i psihoterapeute koji žele da pokrenu svoje online biznise, odnosno da dođu ovde gde sam sada ja, ali da ne idu sami nekoliko godina kao što sam ja radila, nego da upravo dobiju te prečice i smernice kako da što pre to zaživi i da što pre krenu, stvari da pomažu ljudima mnogo bolje nego što možda to sada radi. Za kraj, da li imate neku poruku za prvenstveno žene koje imaju neku preduzetničku ideju, koja se onako kuva, razrađuje se, kojim putem da idu? Pa, mislim da je zaista jako važno od samog početka da nađu nekoga ko će da im bude mentor. Mislim da to ih spašava jako puno lutanja i jako puno finansijskih izdataka, mada to nekad deluje malo čudno, jer ti mentorski programi nikad nisu jeftini, ali oni nisu jeftini sa razlogom. Jer prosto, kada saberem, ja koliko sam samo prošle godine u sebe, kažem, uložila, to je mrvica onoga koliko se, recimo, moj mentorski biznis program naplaćuje. Tako da, naći nekoga koji im uliva poverenje, a poverenje uliva tako što su pratili neko vreme besplatni sadržaj koji deli, i onda se obavezati, kažem, i finansijski i mentalno, da će prosto slušati tu osobu, odnosno primjenjivati metodologiju, a ne ići okolo, jer onda to bude uglavnom neuspešno. Tako da to, i ono što mi je isto važno, da prosto ljudi nađu šta je to što je baš njihova zona genijalnosti. Znači da recimo, to je meni kao medicinaru bilo teško, jer kao lekar ja sam htela svima sve da pomognem, ali niko od nas ne može svima da pomogne. Mi imamo nešto što je naše onako usko, stručno i gde možemo
najvećem broju ljudi, zato što je tačno to. To je kao kad imate problem s vidom, idete kod oftalmologa, ne idete kod lekara opšte prakse. E, tako je i kada pričamo o online biznisima koji se bave nekom vrstom pomoći, ajde da kažem, coachinga, a onda je bitno da znaju tačno koji je to problem koji rešavaju svojoj ciljnoj populaciji. Dobro. Hvala najlepše na razgovor. Hvala i vama na pozivu.